Želite li da postanete milioner? Nećemo tako. Zna se ko najbolje postavlja ovo pitanje, pa ćemo ići iz početka. Želite li da postanete milioner? Pa dobro mi došao, dragi moj Zeko. Majo, bolje te našo, draga moja Majo. Na svu sreću, ona naša računica ovde ispred studija, koliko se dugo nismo videli, je ostala nedorečena. Nešto se meri u decenijama. Nešto se meri u decenijama, ali staćemo na tome. Ali hoću da ti kažem da nekoliko stvari. Prvo mi je divno da te vidim. A drugo mi je divno da te pozdravim kao voditelja najpoznatijeg kviza na svetu, koji se emituje sada ovde kod nas na Novoj. Jeste, prvo, ja stvarno moram da kažem da mi je mnogo drago i rekao sam ti to i iza kamera i sad zvanično mnogo mi je drago da vidim Maju i u punoj snazi i toliko mi je emocije se vraćaju od tih svih jutarnjih sati i svega. A što se tiče milionera, ne znam, nekako mi je srce puno. Znači, bukvalno je bilo, ne znam da li su ljudi gledali Friends reunion kad je bio, pa kad su ulazili, pa kad su plakali i tako dalje. Kada su ušli, kad sam ušao u studio, naša producentkinja Bojana mi je rekla, joj, trebala sam ovo da snimim. Toliko je bilo nekako emotivno, bukvalno su mi bile suze u očima. A zanimljivo je da kad sam seo u vruću stolicu, kao da sam 10 dana bio odsutan, a ne 10 godina. Jel moguće? Da. Znači, kao kad voziš bicikl, vratiš se i... Uopšte, stvarno nisam mislio da će biti tako. Ja sam se pripremao, gledao sam i stare epizode, gledao sam i neke nove epizode iz raznih zemalja. Pripremao sam se, ali stvarno je nekako sve bilo po loju. Stvarno moram kažem, ekipa koja je bila tamo, znači svako je radio i svoj posao i šta treba i šta ne treba, da to stvarno protekne kao što je taj engleski producent Coleman rekao, impeccable, odnosno stvarno bez greške i savršeno. I stvarno je bilo sve... Sve je išlo nekako glatko kako je trebalo. Također, drugi osjećaj, sada ću se samo osvrnuti na kviz, na kratko, jeste ta činjenica da ti ponovo ćeš biti domaćin u Milioneru i da je tu je taj osjećaj, ja verujem, i čitala sam i komentare kod najvećeg broja ljudi, tako treba. To je ispravna odluka i tebe jedino možemo da zamislimo u toj stolici. Ja moram da priznam da sam bio stvarno najprijatnije moguće iznenađen kada sam dobio poziv od Nove. I mnogo mi je drago bilo kad smo se dogovorili i mislim da će to ljudi jasno videti u emisiji kad sednem u tu vruću stolicu pa kad postavim pitanje. E dobro, danas možemo i da kažemo zvanično kad se dešava taj trenutak. Dakle, 19. septembra ovde kod nas na Novoj počinje kviz Želite li da postanete milioner. Vi ste neka snimanja već uradili. Jeste, neka snimanja su dovoljno da vidim da su stvarno... Mnogi stvari su se promenili. Simpatično je sada da vidimo mlade ljude koji su odrastali ostali uz milionera. Ja sam od uvek želeo ili želela da budem u milioneru i nezgodno mi je, ja sam uvek kao klinac od 27 godina koliko sam imao kada je krenuo milioner, ja sam svim takmičarima presirao. A sad mi je nezgodno... A sad oni tebi, Zeko. Pa da, zato što ima 19 godina, 20, ja imam nešto više od tih 27, kako što sam imao pre nego... A kaži mi, kakvi su takmičari? Jesu na nivou? Pa mogu ti reći, prvo ih ima neverovatan broj se prijavio. To smo videli čim je objavljeno. Da, da, čim je objavljeno i naši ljudi koji rade selekciju stvarno imaju pune ruke posla i stvarno se trudimo da dovedemo, stvarno se trude da dovedu takmičare koji stvarno, da kažem, vrede. Međutim, vruća stolica je vruća stolica. Majo, evo, ja te stvarno pozivam da... I što se zna, zaboravi se, ja? Jeste, stvarno. Sve dovodiš u pitanje da li jeste, da li nije, kako ćeš. I svi, najveća taktika koju ljudi imaju, samo da se ne izblamiram na prvom ili do petog pitanja i to je to. Imamo 15 pitanja, 2 zagarantovane sume, 3 vrste pomoći. Dokle se došlo? Smeš to da mi kažeš? Do kog pitanja se stiglo najdalje? Ja mislim, ne bi smeo da kažem tačno, a iskreno ti kažem... I ne znam šta. Da, ali stvarno su ljudi potkovani. Čak i neki koji nisu dogurali do velikih suma, recimo padnu na prvu zagarantovanu i drugu zagarantovanu sumu, jako sam iznenađen visokim nivom znanja koje ljudi pokazuju i želje da se zabave i nekako su opušteni. Stvarno imamo fantastične takmičare. I to je još jedan od razloga zašto se toliko radujem, zato što je nama u stvari Survivor pokazao koliko su gledalci ovde željni
programa gde mogu da sednu sa svojim porodicama, sa svojom decom, da znaju da će to biti nešto dobro i zdravo i jedva čekam zaista od 19. da gledamo i milione. Lagana i opuštena porodična zabava uz proveru znanja i igranje sa takmičarima. Znači, takmičari odgovaraju kvizu, a u porodici se dešava ko zna bolje, ko zna više. Jedan takmičar nam je ispričao mnogo zanimljivu priču. Kaže, ja sam gledao kao mali, a onda sam, kaže, gledao premijeru, a sa dedom gledao reprizu i onda sam ja odgovarao sva tačno i uvijek sam, kaže, kladili smo se deda i ja i, kaže, uvijek sam uzimao pare dede. Kaže ti njima, Zeko, da oni malo ne preteruju baš sa tim, kao gledali su kao mali i sa dedom i sa pradedom. Da, nema potrebe. Pa ispod smo mi ovde neki Metuzalemi. Mada, s druge strane, imamo nešto zanimljivo, čime bih ja volela da iznenadimo sada mi našeg Zeku i jedno to naše iskustvo koje smo delili onomad na jednoj televiziji koja više ne postoji. Evo samo da moje kolege to spremi, jer jesi bio u pravu. Gledaj, radi. Dosta programiranja. Znači, radi se o robotu koji se vrti, vidite. Znači, uz samo malo korišćenje snage, on je tako reći perpetuum mobile. Sam se okreće. Evo, kreta i naravno simulira kretanje. Ali kaži, molim te, jel se sećaš ti ovih dana? Ja se ne sećam ovih ljudi, ko su ove dve bebe koje su vodile program tada. Znači, ovo je jutarnji program Budilnik, nekada, davno. Kada sam te video sad van kamera i sada, ja bukvalno sam rekao, pa nisi se ništa promenila, ista si kao... Ja ću samo da dovodim svoje stare kolege da se ti meni serdaru, ja tebi vojvoda. A onda pogledam ovaj snimak i kaže stvarno, pa koliko, mislim, pa šta je to bilo? Mislim, to par godina tih 10, 15, 20. Zato ti kažem, pogledaj, molim te, šta, nek ne preteruju ljudi. Međutim, kad se pojavila ta informacija da se milioner vraća ovde na srpske televizije, kad se pojavila ta informacija da ćeš ti da radiš, prvo mi je bilo neverovatno to koliko se ljudi jasno sećaju toga, koliko je negde milioner svima nama ostao tu, to je do duše i jedan kviz koji je toliko negde nam se usadio, zašto je to bila tako neviđena produkcija i dugo je trajalo. Međutim, šta je najviše šerovano po društvenim mrežama? Najviše je šerovan klip sa Zoranom Đinđićem. Ne znam da li će to iznenaditi. Pa ne, neće. To je nešto što je zaista ostalo upamćeno svima. Ja mislim da nigde u svetu aktuelni premijer države nije učestvovao u kvizu, jer ipak svi ljudi koji se bave nekim javnim poslom, da li su muzičari, da li su glumci, a pogotovo političari, se trude da ostave najpozitivniju sliku o sebi. A onda kad dođu da su na testu nekog znanja, onda, da kažem, ne žele jednostavno da dođu. Oni hoće da dođu da se ispričaju, nešto da kažu, ali ne da im se postavljaju pitanje. I nije ni čudo da je to, ja ne znam da li za ovih 10 godina mi je neko prišao da me prepozna, a da nije pomenuo upravo to gostovanje. Da vidimo jedan mali deo. Da vidimo, da. To je nova godina 2002. na 2007. Ali pogledaj u čemu ste pričali. Da. Centar Dubaja je glavni grad. Šta rade tamo? Imaju naftu i prave veštačka ostrva od granita i sve zalivaju i imaju grad koji liči na New York. Ako odete u Abu Dhabi, ne možete da verujete da ste na arapskom nekom kontinentu, izgleda kao sred Amerike. Ja se nadam da će me pozvati u neku kraću prijateljsku posetu. Savjetujem da što pre posetite. Evo ga, nisi baš otišao u kraću prijateljsku posetu, u stvari možda si i otišao, si ostao malo duže. Jeste, tako je obično u Dubaju, svi dođu na projekat od mesec, dva, tri, zadrže se 10-20 godina i više. Da, povuku porodicu, nastave tamo da žive i da rade. Pa kao da je bilo proročanstvo. Na neki način, da. Da će se desiti i, da kažem, desilo se. Još jedna zanimljiva stvar vezana za Zorana Đinđića, on je praktično prvi takmičar koji je otvorio, je li tako, to milionsko pitanje. Da, otvorio je pitanje za 750.000. Da meni, ono što ljudi, da kažem, nisu videli, zapravo pošto to je humanitarno bilo, i ja čak mislim da je on možda i znao odgovor na to pitanje koje je otvorio, ali je bukvalno ostao dosadan, kaže... Nije hteo da rizikuje. Da, nije hteo da rizikuje, kaže,
Možda, čak ja sad mi malo umagli, ali mislim da je znao odgovor na pitanje da rekao neću da se kockam sa parama koje nisu moje i koje bi nekome zaista značile da se dodele. I meni je to isto bio veličanstveni potez. Ne znam koliko toga je ostalo u emisiji ili u mom pamćenju, ali znam da je imao obzira i prema drugima. I tako da, nego meni je jedna stvar ostala u pamćenju. Šta bi izrekao s ovom bojom kose? Jesu ovo pramenovi? Šta je ovo? E, ali to je zanimljivo. Ja sam bio... Da, pramenovi su. Jesu? Da, zanimljivo kada je engleski producent Ron Taylor došao da se pripremamo za emisiju, on rekao, super, ostavi takvu kosu. A meni, ja sam imao plavu kosu, a onda mi je bio neki izrastak. Kaže, ostavi tako. I onda je to bilo višečasovno mučenje kod frizera, mislim, koji mi je, ono, super mi je druga, super mi je sve, ali 4 sata sedeti za muškarce je stvarno, da kažem, stresno. Da, ja sam sad imao, da kažem, sreću i zadovoljstvo. Sad, prošli put kad sam bio, pa kad sam se, da kažem, sređivao, i sad Petra i Luka, čerka i sin moji, su bili sa mnom, pa sam bio u salonu, pa sam bio na fitingu za odela. Ja kažem, vidite da nije samo pred kamerom, ima da se radi. Kaže Petra, pa šta, bio si kod frizera sat i po i probao si odela pola sata. Kao, to nije ništa. To svaka žena odredi u svakom tržnom centru. Upravo to i duplo više. Ali mi je to muška. Znači, Petra je pametnica u porodici. Pa jest. Da, pa rekla bi se da jest. Da. Sva je na tatu. Kaži ti meni, je li to tačno da postoji neka tajna broja 10? Za ovu sezonu milionera. Jo, jeste. Sve je nešto oko broja 10. Pričaj mi, o čemu se radi? 10 godina kviz nije emitovan. Pre tačno 20 godina je počeo sa emitovanjem, znači 2002. godine, 6. maja. I ja ne znam da li da pomenem, 30 godina moje medijske karijere, ja sam 92. počeo na Radio Pingvinu. Znači, sve pune decenije, je li tako? Sve se nešto potrefilo i moram da ti kažem, ovo je stvarno, da kažem, neka ekskluzivna informacija. 6. maja 2022. godine, neka seta mi je, da kažem, udarila i otišao sam u studio u Dubaju koji imamo za razna snimanja i bukvalno sam rekao samo tehničaru, upali kamere. Dobro. Ja moram nešto da ispričam. Ne znam ni za koga, ni zašto i sve. Kao neka nostalgija prema milioneru, jer nekako je bila tačno 20 godina od kada je počeo sa emitovanjem i na Đurđevdan, na moju slavu i na našu slavu. I bukvalno sam jedno sat vremena pričao o kameru kako se desilo, zašto se desilo. Ta priča nikome ne bi bila interesantna sad, ali meni je bilo bitno da prenesem... Osjeti su tu potrebu, u stvari, da ispričaš. Da ja kažem nešto za televizor. I kao da sam prizvao, neka vasiona se namestila i bukvalno mjesec, dva dana kasnije dobijem taj poziv i sve se tako munjevito izdešavalo da je već 19. septembra počinje sa emitovanjem kviz milionar. A kaži mi, pošto je meni to zanimljivo, sad stiže poziv. Je li ima u tebi trunke Dalida? Da li da se vraćam? Da li da pokvarim to jedno ozbiljno nasljeđe koje si ti napravio? Ili si bio siguran da to je suđeno i ja idem da nastavim to što sam izgradio? Pa moram da ti priznam da je bilo dileme. Ima tu nekoliko stvari. Ovih 10 godina ljudi nisu zaboravili milioner, ali i jesu. Nekako neki taj miran, povučen, koliko toliko povučen, život prija, znaš. Da jednostavno ne odeš u svaki restoran gde odeš i gde god odeš da te neko prepozna i tako dalje, što je fenomenalno, ali zna nekad da bude opterećenje, čak neki ljudi ni ne znaju da se nose sa tim. I pored publicitet je nekad dobar. Kažu, nema lošeg publiciteta. Ima lošeg publiciteta i koliko god mi bili imuni na te stvari i tako dalje, ipak znaju da zabole neke stvari. I onda je tu bilo, nije bila dilema da li taj poriv, da, 10, pošto isto je zanimljivost jedna, Milion je rešio 10 godina. Ali imao jednu serijal pauze kad je ugašena BK televizija, tako da je bilo 9 serijala. I nekako mi je ceo život žao što nije bio 10 i da to bude nekako uobličeno. I onda par dana smo zajedno, onako porodično, da kažem, donosili odluku. I moram da kažem da Petra je nekako bila naj... Kaže, tata, sad ispraća me i sad ja odlazim na... Tata, kaže,
znači ti sad kad se vratiš, ti ćeš ponovo biti poznat. Pa rekao, Petra, valjda me znaš. Rekao, i njoj to sad sve zanimljivo. Dobro, Harry Styles, One Direction i to sve, taj neki ovaj, svet. Ali ja mislim da će neka naslovna stranica morati da padne ovaj, sa njom ovaj, i sa pa lukom. Vidi, ako, ja mislim da bi to bilo fair od tebe, da je pozoveš, zaista jeste ja, zaslužila. Moram da ti kažem da je to bio jedan od dobrih razloga za, da oni su ipak pili bebice ovaj, kada je emitovanje. A čekaj, kako, ti si u Srbiji, znači Zeka milioner, jel? To je više Ivan Zeljković je postalo neko sporedno ime. Da. Ko si u Dubaju? Serial entrepreneur. neko ko je ostao i dalje neviđeni zaljubljenik u medije, ali iz perspektive inovacije. I, ja kad pričam, juče sa sinom sam pričao sa drugaricom, kao, šta se dešava? Kaže, ti nisi normalan. Kaže, kao da imaš 17 godina, a ne 47. Kaže, toliko pasije, toliko želje, a meni je to sve tako uzbudljivo što mi radimo. Tako da sam na neki način jako, jako uzbuđen zbog svega što radim tamo i te neke nove perspektive koje su mi se otvorile. A stvarno, što se tiče milionera, on mi je dva puta promenio život. Prvi put kad sam počeo da ga vodim, znači na glavačke mi se okrenuo, onda sam počeo da ga produciram. I tad mi je okrenuo na glavačke, tad sam ozbiljno da kažem, radio biznis. A sad se nadam da će mi i treći put promeniti, pa da se okrenem, možda da više vodim računa o sebi i svom zdravlju, a ja moram da kažem da ste tvoj suprug i ti prilično uticali na mene u onom trenutku kad je bio onaj snimak, jeli, da se počnem baviti sobom zbog zdravlja prvo i pre svega. I ja se nadam da će mi u tom smislu otvoriti neke, da kažem, perspektive. I isto moram da kažem, gde god kažeš Who Wants to Be a Millionaire i porediš sa njihovim hostom, da li je to Amita Bakchan u Indiji ili je to Chris Tarrant ili je to Jimmy Kimmel ili neko drugi, Regis Philbin iz Amerike, ljudi znaju i ljudima je drago, pogotovo Indusi, pošto je Amita Bakchan koji je kod njih voditelj, božanstvo, onda se oni sa mnom slikaju selfie i tako da je. Tako da prija, lepo je, a opet da zaključim sa današnjim danom, snimili smo neke epizode, tako je bila dobra atmosfera na snimanjima, da ja mislim da će ljudi kroz sve ove kamere i sve osetiti tu energiju i onu pravu, pravu pasu. Da ćemo samo nastaviti, u stvari, tamo gde smo stali. Ja, Zekice, meni je mnogo drago. Mislim, ajde, više sam dosadna. Stvarno mi je drago i da pričamo. Drago mi je što ćeš da radiš, što se družimo sa tobom ponovo od 19. septembra i drago mi je što smo kolege i što ponovo radimo na istoj televiziji. Ja mislim da moj osmeh sve govori. Hvala ti puno što si mi došao. Hvala najlepše. Zeka milioner, Ivan Zeljković je bio naš gost u Među nama. Milioner startuje ovde kod nas na Novoj od 19. septembra. A mi sada idemo u Niš, na kratko, pre moje sledeće sjajne gošće. Javno-komunalno preduzeće Gradska toplana Niš traži od gradskog veća povećanje cene daljinskog grejanja za 7% u varijabilnom, odnosno to je nekih malo više od 8% u fiksnom delu računa. Prethodno povećanje varijabilnog dela računa od 11% je inače bilo odobreno u maju. Predlog nove cene za daljinsko grejanje za korisnike u Nišu izračunat je na osnovu specijalne metodologije. Po rečima vršioca dužnosti direktora Niške toplane Predraga Milačića, reč je o desetak vrlo složenih Excel tabela. Radi se o čistoj matematici bez ikakvih političkih, socijalnih ili drugih bojanja rezultata, tvrdi Milačić. Ovo je rekao u pisanoj formi o novoj ceni pred kamerom tek kada predlog usvoji ili ne usvoji gradsko veće. Sociolog Đokica Jovanović predvodio je svojevremeno građanske proteste u Nišu. Bili su organizovani zbog previsokih računa za daljinsko grejanje. On misli da će predlog toplane svakako biti usvojen. Meni iskustvo kaže, možda grešim, da gradsko veće usvaja one odluke koje unapred donese ili koje unapred diktira javnim preduzećima. Tako da se tu po svemu sudeći, ne mogu da tvrdim, po svemu sudeći radi o jednoj maloj tako igri, o pravilnostima, o nekakvom redu stvari i tako dalje.
U novu cenu uključena je promjena i fiksnog i varijabilnog dela. Varijabilni deo u buduće bi iznosio 6,12 umjesto 5,72 dinara po kilovat satu utrošene toplotne energije, a fiksni 28,73 umjesto 24,28 dinara. Možda nije trebalo fiksni deo da se povećava, varijabilni s obzirom na stanje na tržištu je u redu. Psihološka inflacija 15%. Pa šta mi savjetujete? Ja sam kao s neba bačena sada. Ne interesuje me ništa. Živimo ovako kako živimo u ovom ludom društvu pod ludim rukovodstvom. Pa šta je tu? Šta da radimo? Mi kao pojedinci ništa ne možemo da uradimo. Država brine o tome i ko ima grejaće se, ko nema. Ne verujem da se nešto bitno menja u politici poslovanja toplane. Treba zaboraviti jednu stvar, a to je da su toplane javna preduzeća gde se okreće gotov novac i to u velikoj količini. Dakle, ne u papirima, već gotov novac. Treba kada se razmišlja o cenama i o takvoj cenovnoj politici toplana, treba imati taj podatak u vidu i implikacije koje iz tog podatka proizlaze. Olivera Saša Kradulović, Televizija Nova. Jedna od najboljih, a možda i najbolja teniserka svih vremena, Serena Williams, završila je svoju karijeru i svoj posljednji meč odigrala je na US Openu. Da će se povući posle ovog turnira, to je najavila još pre par mjeseci u intervju za magazin Vogue. I kao glavnu želju, kao glavni razlog za ovu svoju odluku, navela je želju za proširenjem porodice i rekla je da zbog toga mora da žrtvuje tenis. Također je rekla da je to jedna od najtežih odluka u njenom životu. I sada, šta možete kad ste profesionalna sportistkinja? Kako se usklađuje majčinstvo i karijera? Da li nužno mora da se bira? Kako se bira? Jesu li ovo teške odluke? Malo je žena sa kojima ovdje u Srbiji je moguće uopšte popričati o tome, ali postoji jedna. Znate kako ja nekako mislim da je uvijek najbolji gost pravi gost za pravu temu. Ja imam pravu gošću za ovu temu. Biljana Topić, atletičarka i majka. Dobroveče, Biljana. Dobroveče. Hvala vam mnogo što ste mi došli i hvala što ste došli da popričamo o ovome. Zato što kada je Serena ovo najavila u tom velikom sportu gde se vrte velike cifre, onda se sve najavi na tako jedan veliki i glamurozan način, pa je to sve u Vogu uz neke fenomenalne fotografije. Ali tu je rečeno evo upravo ovo što svaka žena može negde da shvati kako joj je. Znači, da bih imala drugo dete, ja moram da se odreknem svog posla. I sada, je li sport takav da to mora tako? Pa, kod žena mora. Iskreno, ja sam svoje najbolje rezultate ostvarivala kada sam već imala jedno dete. Ali to je izuzetno teško i komplikovano. U mom slučaju je bilo, mogu da kažem jednostavno, jer sam imala supruga koji me podržavao, majku koja je čuvala dete dok smo mi bili odsutni, cijela logistika je bila iza nas. I ja sam to volela, želela, moja porodica je to podržavala i onda je to išlo veoma, ajde mogu kažem, glatko. Ali kada sam rešila da rodim drugo dete, tada sam već imala 34-35 godina, jednostavno, postoji onako onaj crv u glavi koja kaže 35. godina je, posle toga je možda rizičnije i onda želite da se ostvarite ponovo kao majka. I onda sam rešila tada da prekinem. Rodila sam drugo dete. Moram da priznam da sam pokušavala i posle toga da se vratim. Ali starija ćerkica je već krenula u prvi razred i to je zahtevalo njen stalni boravak u Beogradu. Dok je bila Angelina u vrtiću, mi smo mogli da je vodimo sa sobom na pripreme, na takmičenja. To njeno izostajanje iz vrtića se nije toliko osjetilo. Ali kad je škola u pitanju, onda je zahtevalo da ona stalno boravi u Beogradu i ne bi mogla da putuje sa nama i onda je to bilo onako izuzetno, izuzetno teško. Još kad imate dvoje dece, ono, baš je komplikovano. Da, sa tim brojem logistika nekako postaje sve teže i sve komplikovanije. Sada Serena priča, ona kaže ovako, 2017. u Australiji osvojila je Grand Slam u 8. nedelji trudnoće, znači negde pred kraju drugog meseca. Imala je carski rez, imala je čak i plućnu emboliju, ali je onda već sledeće godine bila na Grand Slamu u Londonu.
Kaže, igrala je sa teškom postporođajnom depresijom. Evo, vi nam sada pričate kako ste imali bezuslovnu podršku u svojoj porodici, a ja verujem da je ta podrška još jača s obzirom na to da vaš suprug Dragutin Topić je jedan od najčuvenijih atletičara, pa je negde znao šta nosi život profesionalne sportistkinje sa sobom. Ali Serenin intervju je doveo do tog pitanja na šta mogu da računaju obične žene ako to ne može da izvede ona koja može da sebi plati nekoliko dadilja, koja može sebi da plati svu moguću pomoć da bi se vratila u formu. I onda dolazimo do te situacije da je ona rekla ne, ja prosto moram da biram i odabraću, napravit ću težak izbor, ali odabraću ono gde me srce vuče. Kako izgleda takva jedna odluka? Koliko je emotivno teško? Negde koliko ste i vi živeli sa time da znate, s obzirom na to da ste žena, s obzirom na to da ste doneli odluku da želite decu, da će do takvog trenutka neminovno doći? Pa teška je odluka zato što to nije, kako bih rekla, ajde kažem, dobrovoljna odluka. To je jedna iznuđena odluka gde se vi birate između dve ljubavi. Ljubavi prema svom poslu, prema sportu i ljubavi prema porodici, prema detetu. Ali i kad stavite to na vagu, uvek je ljubav prema detetu malo jača. I izuzetno je teško zato što ostavljate nešto što volite. Ostavljate neko svoje nasleđe i ostavljate nešto za što ste toliko dugo vredno radili. Da, tu je problem što mislim da sportisti imaju problem da ostave sport i kasnije upadaju u depresiju, neke probleme, zato što ne nađu nešto čime bi se bavili u životu sa tolikom ljubavlju. Ja za sebe mogu da kažem da sam izuzetno voljela taj sport, da to meni nije bilo nikakvo žrtvovanje, da to meni ništa nije bilo teško, ni ustajanja, ni putovanja, ni koferi, ni povrede, ni terapije, ni injekcije koje su nas leđa. Mislim, bukvalno ništa nije, ni dijete, ništa. To mi nije bilo kao žrtva, to je neka ljubav. Ali kad prestanete se baviti sportom, ne nađete nijedan drugi posao koji će vas toliko, kako bih vam rekla, koji biste toliko voljeli, gde biste davali tu neku bezuslovnu ljubav prema tom nekom drugom poslu i onda... I gde ćete doživjeti takvo uzbuđenje i takvo priznanje? Eto, nekako upadnete u taj neki svakodnevni život, ako kažemo, običnog čoveka. I ta ljubav više ne postoji i mislim da sportisti kasnije upadaju u depresiju zato što ne mogu da se posvete nekom poslu sa toliko entuzijazma kao što su to radili ranije u sportu. Koje je neko rešenje koje ste vi porodično našli? Rekla sam vam to mimo programa, ali hajde da vam kažem i ovako javno sve čestitke za vašu ćerku. I zaista onako verujem da je naciji puno srce gledati negde da se to vaše porodično nasleđe nastavlja u liku vaše ćerke. Ali kažite mi, što se Dragutina i vas tiče, koje je vaše rešenje? Vi kažete teško je i razumemo, naravno teško je. I teško je i zato što negde nije fair. Da, nije fair. Nije fair kada je žena sportista u pitanju. Ali šta je vas izvuklo? Pa rešenje, ali da pokuša... Mislim da ne treba odustati. Nisam čak ni sigurna da će njena odluka biti konačna. Sigurno kada prođe trudnoća i kada dete malo poraste, ukoliko je ona sposobna da se vrati sportu, možda se ta odluka i promeni. Tako da... Mislim da ne treba doneti konačnu odluku, jer se često organizam posle trudnoće oporavi, regeneriše. Ja sam najbolje rezultate ostvarivala posle trudnoće, tako da mislim da to ne treba da bude konačna odluka. Možda se vrati Serena, to hoćete da kažete. Da, nisam sigurna da je to konačna odluka njena. A za druge, sportistkinje, da pokušaju, mislim pokušaju, prvo da nađu partnera koji će to... podržati, da sigurna sam da njihove porodice su tu koje će biti uz njih, ali da ne odustanu od sporta zato što će onda izgubiti sebe. Nije ni poenta da se žrtvuje za neki drugi cilj, a da žena izgubi sebe i svoj smisao i svoj posao i ljubav prema tom poslu.
Da, baš mi je drago što ste bili ovde. Drago mi je što smo popričali o ovome i drago mi je što ovako večeras pored sebe imam ženu koja svakako nije izgubila sebe ni u kom smislu. Da, i to je vrlo očigledno. Da. Mi smo čak našu moju ljubav prema sportu sam prebacila, osnovali smo klub i onda uživam gledajući svoju decu i drugu decu koja se bave sportom. Tako da sam ostala u tome iako nisam aktivni učesnik. Je li Sofija nastavlja vaš klub? Da, polako. Čekajte neke nove samo šampione. Čekajte, da. Da, počekamo i radujemo se, moram da vam kažem. Hvala puno, Biljana. Hvala najviše. Biljana Topić je bila naša gošća. I još jedna današnja vest. Supruga predsjednika Srbije Tamara Vučić je razgovarala danas sa prvom damom Ukrajine, Olenom Zelenskom. Ovaj razgovor je inače inicirala supruga ukrajinskog predsjednika, a Tamara Vučić je obećala da će Srbija pomoći Ukrajini. Imam sjajne vesti. Srbija će donirati Ukrajini dva kompletno opremljena ambulantna vozila. To je naš način da vam iskažemo podršku i pokažemo da nam je stalo, kao i da razumemo situaciju u Ukrajini. Bilo ovo sve od nas za danas. Mi se naravno družimo i sutra, tačno od 17:30. Vi ostanite uz Novu. Ja vam želim sve najbolje. Prijatno.